Dragi prijatelji, danas je 24. mart, 24 godine od NATO agresije. Danas je još jedan u nizu datuma u našoj istoriji kada smo na veliko iskušenje odgovorili ponosno i jedinstveno u borbi za opstanak države i naroda. U izuzetno teškoj deceniji za sve nas, ovi ljudi dali su ono najvrednije svoje živote. Tako su stali rame uz rame sa hiljadama onih koji su se vekovima borili za naše pravo da postojimo. Agresijom na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju urušeno je međunarodno pravo, a sa posledicama se suočavamo i danas. Za 78 dana agresije poginulo je više od 3.500 ljudi, od toga 81 dete. Kada se na taj broj dodaju poginuli i raseljeni u ratovima od 1991. do 1995. godine, jasno je da je izvršena humanitarna katastrofa od koje se još uvek nismo u potpunosti oporavili. Zato ne smemo da zaboravimo sve one koji će zauvek živeti u našem sećanju. Menja se politika, menjaju se sistemi, države, ali ljubav prema otadžbini, požrtvovanje i borba za slobodu ostaju naše trajne vrednosti koje moramo usaditi našoj deci. Neka im je večna slava i hvala.